Uprkos velikim ekonomskim problemima u kojim se ceo svet nalazi uzrokovan pandemijom koronavirusa, uspeli smo da obezbedimo za putnički transport, za autobuske prevoznike, subvencije koje nisu uopšte male. Narednih 6 meseci po svakom autobusu će dobijeti 600 eura u samo dva uslova. Prvo da su licencirani, znači da poštuju po zakonima Republike Srbije i da ne otpuste više od 10% radnika. Apsolutno smo svesni u kakvoj se situaciji sada nalazi ova privredna grana. Ovo su najteže okolnosti za ovu privrednu granu u istoriji. Ovo su ljudi koji praktično drže ne samo linijski saobraćaj, nego i komunalni saobraćaj. Obezbeđuju da ljudi idu na posao, da se prevoze od jednog mesta do drugi. I mi smo kao vlada rešili, odvojili sredstva da im pomognemo da ove teške okolnosti prevaziđu i uveren sam da će ova pomoć biti dovoljna u narednom periodu i da ćemo zajedno pregurati ovo i vratiti se poslovanju kako smo imali do sada. Zahvaljujem se ljudima na podršci, zahvaljujem se što su uglavnom sačuvali svoje zaposlene, što su sačuvali svoj vozni park i idemo zajednički napred kroz ovo teško vreme. Hvala.